selu Smilovci, nedaleko od Dimitrovgrada, na 750 metara nadmorske visine, nalazi se etno kuća Bekov, poznatija i kao Priperču. Došli smo da vidimo šta to gazda Perča nudi. Dobar dan. Mi smo stigli. Dobrodošli. Da. Evo. Pa koliko dugo već radi kafana? Pa nije to kafana, to je etno kuća. Mislim, koliko dugo već se bavite time? Da. Pa starina ovde, pa... Skupljao sam sigurno preko 30 godina, 20 godina kako sam iz Niša. Familija dole, mi idem dole, odelaze ovde, sve. Sve normalno. A kad vi odete dole, kako kafana? Zatvaram, ma nije kafana. Mislim, etno kuća. Pa ne može da bude to kafana, ljudi greše to što... Da. Za kafanu je kafana, ovo je etno, etno. Ako može krava da bude vol ili vol krava, to je isto. Pa cela istina. Mogu, ja ne mogu dole da živim uopšte. I nikom ne, ono, uvek je otvoreno u principu, kad god dođe... Ma i danju i noću. Ja idem, puno puta sam više, ne puno, nego mnogo, idem grobar, ono, nema koji, sa Suzuki gdje i vozim sve. Nema ljudi, nema mladi ljudi. E to otišlo. A dole se muči ko grešan djav. Pa sve uslovi ima ovde. I ne vrati se niko nikad? Jel bar svrati neko? Pa vratio se, su goli, kad se vrate nema ništa. Ništa nema, brate. A su ovo počeli od kad ste u penziji? Ne, to kad sam došao ovde sam kupio, evo kako izgledalo, gde je ono drveće. Ovo trošna kuća. Trošna kuća, ispod ovog sveta. A gore si imam kuću, registrovano za spavanje sve. Ima onog mesta za... Ima sve, prim Medović, Irine je spavao to. Sve ostalo samo sam ja renovirao. Ovo je odignuto 24 cm. To je bilo ovako. Ja sam odigo ja to. I niko mi ne rade osim ja. Samo li? Niko, ni slučajno. Da bude nekad puno ovde da je... Kad si slave neki, rođena si slavi, oni si donesu jedenje, pijenje. Dođu dozdu iz grada, da, i to? Dođu. I sami si donesu? Sami si donesu. Pa oni šta on si na mene, donese. To da. On. Pa ne može ovde, nema ljudi, nema narod, nema slave. A spremate vi nekad nešto za vas? Ja si spremam to, ako kažu... Prase, prase, jagnje, jagnje. Ili ga svira neko? Go sviramo kad se napijem. Ko zna da svira, odmah hvata harmoniku, svira, ja sviram u frulu, sve. U svir nema šta, ja ne sviram, sve što vidite ovde. I basevi, bubnjevi, sve. Imam knjigu utisaka da nema iz koju zemlju nije prošao neki. Da, ja sam nije. Imam dve pune i ova je... Nema koja ona smjena, ni Brazil, i Peru, i... Afganistan, i Pakistan, i Irak, Iran. Puno sve televizije. RTS je bio, ja mislim, isto. Da, mero, vidite, tu vas sedi celu noć. Bio. Voli da potegne. Dobar, dobro. Ovde je neko sklopio brak, kaže. Jeste. Sklopljen je brak, Aleksandra uzima suprugovo prezime. Ima je puno, su me zvali na svatbu, ide. Dođu ovde da se... Dođe ovde koliko su se pomirili, posvađa se pa dođe ovde, iz decu dođe. I se pomiri. Evo nam ih kolege. Jel on prolazi stalno, vidim da se znate. Prolaze stalno s biciklu, prolaze ovde. Ide do visok, ide. Znači, biciklista je u pitanju? Da, biciklista. Kada, ideš... Pa mislim, uvek kad prođem ovde, uvek vidim, sretno se s njim, pozdravim, javimo se. Tako da... I ti nisi profesionalni čast... biciklista? Ili... Ne, nisam profesionalni, rekreativni, ali vozim dosta, volim da vozim, tako da... A i ovaj mi je, ovaj kraj ovde mi je omiljen za vožnju. Gde da. Si krećeš, kojim putem ti ideš do Stare planine gore ili... Pa idem do Stare planine gore, pravim krug jedan, recimo, odavde, pa preko Pirota pravim krug, neki 90 km, tako da, to je neka ruta. To je dosta ozbiljan krug. Pa, mislim, onako, zahtevne staze, ima dosta uspona,
ovde prvo preko Vidlića, pa tamo isto ima jedan uspon, tako da... Jesi vozio negde ovako, dalje od toga ili... Pa jesam, putao sam biciklom. Celu istočnu Evropu sam prošao biciklom. Stvarno? Nema zemlju u kojoj nisam bio, jedin nisam bio u Ukrajini. To sam izbjegao zbog rata tamo što se vodi, tako, zbog toga. Inače sam celu istočnu Evropu prošao. Ceo Balkan, gore do Rusije sve. Do Rusije? Išao sam do Moskve. Biciklom iz Dimitrovgrada do Moskve. Da, tako, pa u septembru ove godine. 3153 km. Mesec dana mi je trebalo da stignem do Moskve. I nedelju dana sam bio u Moskvi i avionom sam se vratio. Pošto ja sam već bio u oktobru u Rusiji, tamo je već postalo hlado. Pa sad kad se izračuna to ispada dnevno 100 km. Dnevno, međutim, nekad vozim 70, nekad vozim 150, zavisi kako kad, od vremenskih uslova zavisi od toga kako se osjećam, tako. I koji su preko Bugarske, kako koji put? Ne, nisam išao preko Bugarske, išao sam preko Mađarske. Mađarska, pa Slovačka, Poljska, Belorusija, Letonija i Rusija. To je bilo. A u junu ove godine sam isto išao i do Rumunije. I tu sam 1500 krug napravio, bio sam do Karpata tamo. I prethodni godine sam vozio, išao sam do Ljubljane, do Grčke. Ceo Balkan. A prema zapadu, kada si nekad išao ili? Nisam još uvek išao prema zapadu i to mi je želja da odem tamo. Sljedeće putovanje koje planiram sigurno će tamo biti. A kojim putem to kad ideš za Pirot i to? Za Pirot? Pa ono što si rekao, taj veliki krug. Pa to ti je taj krug gore. Evo imaš znak ovamo, vidiš. To ti je biciklistička ruta, vidiš. Kad tražem po internetu imaju tamo. Ucrtanu tu rutu i... I onda verovatno s ovim brojevima mogu da se... Pa ne, vide koja, gde je ruta, gde prolazi sve. I onda oni prate. Jesi ti to koristio kad si išao za Moskvu ili... Pa nisam, ja nisam koristio te rute. Ja sam išao... Svoj neki GPS. Pa svoj neki put gde sam hteo. Nisam pratio te rute. Moram da pitam Perču koji je taj Boki. Ko je Boki? Debeli onaj. Boki debeli, ti sloši. Na Vladu Boki. Što on radeše na ovoga, na mesto što umre, veterinara. Na Djoku. Veterinara ovo kao je, manečak debel. Ali pretpostavi da je ono, rekao sam sigurno. Mi donosio bi penzioneri. Pa, nije mi bilo loše u Titino vreme, znaš. Nema ko nije kvebu da li su penzije stekli u Titino vreme. Ne zna, volao da ubode, pa ima penziju. Izjave da se može polaže na 3 meseca, ja odem gotovi za kuvare i za konobare imam položeno. Ma sve, teleprinteriste. Male, ne mu sprati. Izvedeš na večeru i odmah si kuvare. Znam bugarski. Ajde, peki, bekov, će dođemo da imamo kakav si kuvar. I oni dođu na večeru. Ali teško mi kada... Završene misli. A bi tako je bilo.